Dragi prijatelji, u par rečenica uvešću vas kroz to šta ćemo u toku današnjeg i sutrašnjeg dana raditi na konferenciji i u nekim aktivnostima izvan master centra. Posle pauze, kao što znate, na redu je panel Značaj uticaja na digitalizaciju na lokalnom nivou i uvođenje e-parlamenta, gde je moja koleginica Jovana Gligorijević moderatorka. Pre toga imat ćemo priliku da čujemo nekoliko reči od gospođe Tatjane Matić, državne sekretarke u Ministarstvu trgovine i turizma i telekomunikacija, na temu šta njeno ministarstvo radi. Mi smo imali digital konferenciju, ali tako pre nekih nešto malo više od mesec dana, gde je Tatjana zaista jako dobro objasnila ljudima koji su nekog drugog profila iz drugih industrija koje se takođe dotiču ove teme, šta njeno ministarstvo na tu temu radi. Mislim da imamo slajd. Posle toga imamo pauzu za ručak. Ja ću vas zamoliti, mislim da će kolega Zoran to reći. Pre pauze za ručak bih vas molio samo da se svi nađemo dole u foajeu za jednu zajedničku fotografiju svih učesnika, pa da onda posle toga ručamo. Posle pauze za ručak će se pridružiti ministar Branko Ružić. Sad smo se baš čuli, on je trebao jutros da govori na uvodnom delu, međutim imao je neke obaveze u vladi, tako da on će biti učesnik panela broj 2. Posle toga imamo od 15 do 17 časova obilazak Novog Sada i Slobodno vreme. Kolege koje su došle iz lokalnih samouprava u toku jučerašnjih dana imali su prilike u Titovim salonima Petrovaranske tvrđave da uživaju u pogledu. Doduše, bilo je malo kiše, ali je bio lep pogled svakako na grad iz Titovih salona. Danas ćete u organizaciji TONSA, znači organizaciji turističke organizacije Novog Sada, imate priliku da u dve ili tri ture prođete kroz užu gradsku jezgru. Vidim da je lepo vreme, tako da verujem da će biti prijatno, gde će pokazati neke, za vas koji niste bili u Novom Sadu ili ste možda bili pa niste imali prilike da čujete koje su to znamenitosti u centru, da prođete centrom grada. Nakon toga imate kratko slobodno vreme i uveče od 20 do 22 časa je koktel u Galeriji Matice Srpske. Galerija Matice Srpske, kao što znate, je jedna od naših najvećih institucija ovog tipa. 1. juna ove godine je renovirana fasada, renovirana unutrašnjost. Raduje me što ćete biti u prilici danas. Koktel će biti u prostorijama gde se nalazi vrlo vredna izložba. Reč je umetničkom blagu Srpske crkve u Budimu. Arsenije Teodorović, misli da ćete imati prilike da pored koktela uživate i umetničkim delima koje su tu. Sutrašnji dan počinje isto tako u 10, kao što smo najavili, izazovi postavljanja digitalnog parlamenta, platforma, resursi i pravni okvir. Ovde će moderator biti kolega Marko Radin, koji je zaista dao najznačajniji doprinos u organizaciji ove konferencije od samog početka. Panel broj 4, kako digitalne tehnologije i društveni mediji utiču na promenu rada parlamenta. Ovde ćemo imati kolegu Slobodana Markovića, koji je nama moderator na brojnim konferencijama od Nove energije, koja se bavila ovim temama i tako dalje. Tako mislim da ćete tu čuti neke vrlo značajne stvari o vezama društvenih medija na kojima ste, pretpostavljam, većina vas na različitim društvenim mrežama i onoga što radite u svom poslu. I nakon ručka sutra, kao poslednji segment rada naše konferencije, biće poseta Skupštini grada i demonstracija funkcionisanja e-parlamenta, znači da na primeru kako to izgleda u Novosadskoj gradskoj skupštini vidite kako stvari izgledaju. Ja vam se još jednom zahvaljujem, nadam se da ćete imati uspešnu konferenciju, da ćete se lepo osjećati u Novom Sadu. Hvala vam.